2021. godine, samo u Kragujevcu preko 600 km cevi, dakle, velike, fantastične vesti za čistiju Srbiju, za Srbiju 21. veka, baš onako kako smo rekli u programu Srbija 2025. Ja lično smatram da u 21. veku nije primereno da i dalje imamo problem neasfaltiranih ulica, da imamo problem kanalizacije, da imamo problem sa strujom, da imamo problem sa mnogim drugim najosnovnim komunalnim problemima koji su približni 19. ili 20. veku. Jako dugo već traje ova agonija oko Filološko-umetničkog fakulteta. Evo, konačno i ministarstvo prosvete pronašlo izvor finansiranja za zgradu Filološko-umetničkog fakulteta. Mene jako raduje ovaj projekat Filoma. Što se tiče kliničkog centra, sve se radi onako kako smo planirali. Završava se kompletan projekat. Dakle, računajte, negde oko Vidovdana krećemo u izgradnju i rekonstrukciju Kragujevačkog kliničkog centra. Čekamo još da završimo projekte za klinički centar, idemo u rekonstrukciju 10.000 kvadrata i izgradnju potpuno novih 23.000 kvadrata kliničkog centra. Mi ćemo već za najkasnije 3 meseca krenuti u izgradnju. U tom trenutku svakako biće najlepši stadion u Srbiji, Čika Dača, 70 miliona evra za 20.000 ljudi. U maju mesecu. Sada imamo projekat koji vodi ka tome da dobije grad Kragujevac autobusku stanicu kako i zaslužuje. Trenutno tu nemamo ništa, ali počet će gradnje, ja očekujem negde iduće godine. Nažalost, desilo se to, nije nam drago kao sekretarijatu za investicije, kao investitoru i sa izvođačem što je došlo do ove nepogode. Konačno ćemo i mi da pokušamo da pomognemo lokalnoj samoupravi, jer sam, bukvalno sam toliko besan na sebe zbog gradske tržnice i svih nesposobnih. Možda građanima možda deluje strašno, međutim sve će ovo biti vraćeno u prvobitno stanje, u saglasnosti, saradnju zavoda, izvođača i gradske uprave. I zato ćemo do kraja godine da završimo i bit će najlepša pijaca u celoj Srbiji. I moći ćete da se ponosite svojom tržnicom. To su neverovatne promene, ali za to nam je potrebna podrška ljudi koji cene rad, koji cene odgovornost, koji cene ozbiljnost. Dragi moji Kragujevčani, ja sam dr. Žiga. Želim vam sreću i uspešnu novu godinu, božićne praznike u nekom lepšem i boljem Kragujevcu. I nisam nikakav Deda Mraz, a nadam se da vi niste deca da verujete u Deda Mraza i ovakve bajke. Nadam se da ćete to pokazati na gradskim izborima 17. decembra, jer ovoga puta imate za koga da glasate. Zato 17. decembra, broj 12, znamo se.